Gospodine Krstiću, obišli smo vaše proizvodne pogone, videli smo sve ono što je interesantno i karakteriše Limes, ali ja bih želeo da pokušam da sad čujem vas kao čoveka koga znamo dugo godina. Uvek ste bili ozbiljan, radan, marljiv, možda previše skroman nego što vaši rezultati govore. I pitaću vas, odakle ideja da napravite Limes koji je stigao da bude jedna velika porodica od preko 150 ljudi iz skoro svih krajeva bivše Jugoslavije? 150.000, misliš, članova. 150.000 članova. Ne, mislim, ovih vaših koji rad. Mi smo sad obeležili 15-godišnjicu Limesa i na obeležavanju te svečanosti je bilo 150 gostiju iz mreže. To su lideri uglavnom koji organizuju posao na terenu. Pardon, a ukupno ih imate? A ukupno ih imamo više od 50.000 članova koji rade ili ne rade odmah. Uglavnom, oni se javljaju s vremena na vreme i suština ovog načina prodaje, koji se zove multilevel, je u tome da mi svaku aktivnost evidentiramo u kompjuteru. Ovaj sistem je začet u Americi nekih 70. godina prošlog veka, a onda nije mogao da se održi zbog toga što je to širenje naglo, nije moglo da se ručno prati. E sad kad su izmišljeni kompjuteri, ovi laptopovi, ovi personalni kompjuteri, stvorena je mogućnost i sada taj sistem naglo se širi i prema tvrdnji nekih futurologa se smatra da će ovaj način prodaje biti, koji sada zauzima 20% prometa u svetu, da će za 10-15 godina zauzimati 80% prometa. Jer ovaj način prodaje ne organizuje se samo kod ovih proizvoda koje mi proizvodimo. Čak i Mercedes ide na ovaj sistem prodaje. Coca-Cola ide na ovaj sistem prodaje. Idu najveće firme, prelaze na sistem prodaje multilevela, jer je tu interes. Pazite, kada vi kupite proizvod u prodavnici, kažu stručnjaci da u sistemima, u lancima prodaje, u onim sistemima velikih broja robnih kuća, nema šta da nema kad uđete i lepo upakovano. Međutim, kada pitate prodavca šta se nalazi u ovoj bočici, on ne zna da vam odgovori, jer on nije upućen. I vi niste sigurni da li ono što piše na proizvodu to i upakovano u proizvodu. Međutim, ovi naši proizvodi, kroz članstvo koje objašnjava upotrebu, govore praktično šta je. Jer onaj ko prodaje, on je morao da prvo proba na svojoj koži. Evo ovdje imamo mleko za kožu, mleko za telo. Znači, on je morao prvo da proba da oseti zadovoljstvo, pa da onda prenese svojim ljudima, svojim prijateljima. I tako se to širi. I veliki je broj tu. I velika je perspektiva širenja ovog sistema. I ne samo to. Mi se nalazimo u jednoj grani koja prema predviđenju opet futurologa će u prvoj polovini ovoga veka koji je počeo okretati najviše dohotka. Jer zdravi proizvodi za negu tela, zdravi proizvodi za higijenu su vrlo važni proizvodi za opstanak ljudske sorte, ljudskog organizma. Zato smo se mi tu nekom srećom našli tu, ili smo nešto znali pa smo se našli tu, ali našli smo se tu i želimo da to ispoštujemo, da to razvijamo postepeno. Jer taj razvoj, ne možeš odjednom da sagradiš fabriku i zaposliš 1000 ljudi. Jer tu ima mnogo pojedinosti.
mnogo pojedinosti ovaj, da se dođe do jedne, do jednog nivoa, do jedne visine. Ovaj, ispade kao da držim govor, a da. Nisam govornik. Hoću da kažem, dobio i ovo, kao napomenu, ti snimaš, a posjećaš, dobro. Da obrišeš. Ovaj, ja sam dobio knjižicu kako otvoriti, početnik kako da otvori firmu, na 18 stranica. I dobio sam knjigu odgovornosti direktora na 400 stranica. Znači, otvori firmu pa ćeš da vidiš posle da li možeš ili ne možeš. Tako je. U svetu samo 2% mogu da obezbede posao drugima. Svi ostali traže posao. E, to sad mene interesuje. Koliko ljudi živi od ovog posla? Vi ste im svojim radom, konceptom omogućili. Što se tiče onih koji su na platnom spisku, ovde u Limesu je negde blizu 30 i u svakoj firmi sestrinskoj, koju sam malo pre pominjao, ima po 2, 3, 4, zavisno od toga kolika je frekvencija prodaje, čak ima i 6 u nekim firmama. To može da se kaže da mi na platnom spisku imamo 50 ljudi. Međutim, oni koji dobro zarađuju su članovi mreže. Ta mreža je vrlo interesantna u ovom trenutku što veliki broj i nezaposlenih mogu da nađu posao u tom procesu našem i veliki broj zaposlenih, a kojima još malo para treba, a kome danas ne treba malo više para. I koliko takvih ima? E, takvih, takvih koji primaju, recimo ga, više od 100.000 ima 50-ak, stotimak. Ima i oni koji primaju i puno više, jer je njihov rad na terenu, njihova misija na terenu takva da oni predstavljaju, to su praktično direktori firme u Bosni i Hercegovini, u Crnoj Gori, i oni su nagrađeni više nego što je nagrađen vlasnik firme. A kako početnik, recimo kad neko prvi put krene da radi? Kako to izgleda? Mi imamo početni paket u kome sve to piše kako se radi. I ovo što govorimo o velikim zaradama, to se ne odnosi na početnike. Početnik treba da počne da radi, da kupi, da proba i da počne da preporučuje svojim najbližim članovima. Praktično, kada se učlani, on dobija jednu malu radnicu od njegove sposobnosti kako će da prodaje, kako će da, jer on može da zaradi od prodaje tih proizvoda i može da zaradi od učlanjivanja. To su dva načina. Da. I najbolje da se radi i jedno i drugo, najbolje da se radi u svojoj bližoj okolini, da se ne putuje mnogo. Ovo što govorimo o liderima, oni pokrivaju celu jednu državu, malte ne. Koliko treba vremena da se stigne do lidera? Sve zavisi naravno od načina na koji ljudi rade. Ali, recimo, vaše saznanje. To početnici kad pitaju, nije u redu kad misli da će odmah postati lider. Da bi se jedan mladi čovek zaposlio, treba mu 5 godina fakulteta, 4 godina. I vrlo često ne nađe u svojoj branži zaposlenje. Vrlo često čeka još 5 godina. Ovde, ako radi, ne toliko koliko, je, koliko se radi, recimo ga 8 sati dnevno da radi, može manje da radi. Ako radi smišljeno, ako planira svoj posao, on može vrlo brzo da dođe na nivo, kako mi kažemo, 20 jedinice. Mi imamo sada ženu koja je u Crnoj Gori za godinu dana došla na nivo 18. i koja će za 2 meseca biti 20 jedinica, a to je po našim merilima finansijski nezavisan čovjek.